Sjade, evo nas ovde u kafiću, i u, to jest u bašti kluba Klasik. Zaista je prijatno i lepo, pa sad možeš li mi reći koliko postoji klub i uopšte kakva je koncepcija kluba u pogledu bavljanja takmičarskim tenisom, rekreativnim i tako? Da, naravno, sad smo u ovom lepšem delu dok je još ovo tako zvano. Još par dana da postoji. Još danas, kažu, ali eto, nema veze, samo da se mi ogrejemo koliko god je to bitno. U teniskom klubu Klasik, koji postoji više od 20 godina, čiji osnivač Sveto Karlović, na ovim terenima praktično na kraju dvorišta ili između dvorišta osnovne škole Kralj Aleksandar I i Gramšijeve ulice, sa nekada tri terena, malo uža, sada sa dva terena i sa halom u kojoj se igra fudbal. Bilo je tu i košarke i tenisa u toj hali, sad je fudbal, i to sa pravom sintetičkom travom. A ovde na dva terena, eto, imamo priliku i šansu da se družimo sa decom, sa školicom tenisa, sa nekim predtakmičarima koje izađu iz te školice tenisa. Ja sam ih snimio pre neki dan. Da, eto, imao si priliku da vidiš, i vrlo interesantno, ima ih zadovoljavajući broj, naravno. Uvek je želje da ih bude više i da popunjeni tereni budu non stop, ali imamo i druge obaveze, imamo i takmičare, znači koji 12, 14, 16 koji se takmiče. Da, znamo i mi, ima dosta takmičara, s obzirom da vi imate dva terena i nemate toliko ni prostora. Da, imamo registrovanih negde oko 30-ak takmičara u svim kategorijama. Ti stariji, da kažem, stariji, uslovno rečeno 16 i 18, oni rade sa Markom Zrilićem, Đole i Ana vode školicu tenisa i te predtakmičare, tu im pomaže naravno i Marko. Imamo jednu grupicu lepu od njih 8 koji imaju 9, 10, 11 i oni igraju, završavaju sad zeleni nivo. Nivo i prelaze, znači, na 12-icu, i sad će biti jako interesantno videti to kako će iz jednog opuštenog tenisa u onaj pravi takmičarski tenis, jer ipak crveni, narandžasti, zeleni su jedna priča, a 12-ica je druga priča. I oni i roditelji, da. A znam da imate i ove starije takmičare koji su sada i koji su otišli na koleđ u Ameriku, jer možeš njih da pomoći. Da. I to, vrlo interesantno, sve su devojke. Počeo od Janje Kovačević, koja je otišla pre dve godine, već pune dve godine kako je otišla u Ameriku. Izuzetno jedno dete, onako dete, devojka već 20 godina, koja je bila na VTA listi, koja je dva koleđa studirao tamo, i to uspešno, znači baš igra tenis, da, igra tenis i dođe ovde, leti, i tu čak igra i sa ovim našima, i malo i radi, zaposlimo je da radi sa ovim mlađima i tako dalje. Da stiče i to iskustvo. Jedno predivno dete. Otišla je ove godine Simona Maksimović. Tako da praktično u zadnjih 3-4 godine otišlo, mislim, 6 ili 7 devojaka koje su radile sa Markom, i pa su otišli, pa Vera Marković je bila dve godine ovde, pa je otišla na koleđ, i to bila je vicešampion Srbije, bila je prva na rang listi i tako dalje. Znači, i to je jedan od puteva kojima deca mogu da se... Jeste, to je ono kada malo krenu roditelji u tu priču o tenisu, koja mora realno da im se kaže da je jako dugačak put da se postane neko ime u tenisu, ali da postoje mogućnosti kao što su koleđ, kao što je lepo vaspitanje i trener, pa onda da bude, ne znam, profesionalni igrač u Nemačkoj, Francuskoj, Italiji za klubove. Tako da postoje, znači, više varijanti koje će ti se isplatiti u životu kada ti daš neke određene novce u periodu od 8 do 10 godina, što nije ni lako, a nije ni malo. Ali postoji varijanta da se to vrati onako debelo, s obzirom da je minimalna cena jednog koleđa oko 50.000 dolara, pa ne znam, za one malo jače 80-90, pa puta 4 godine, pa mislim baš onako... Da, to odavde ne može se sa našim platom... Ne, sa platama ne, sigurno. Da, znači i o tome pričate i razmišljate. Normalno. E, sad, samo sam htio još da pitam, da li ste u kontaktu ovde sa obližnjim školama, vrtićima, da li radite na promociji vaše škole tenisa? Da, upravo smo prekjuče završili promociju u osnovnoj školi Kralj Aleksandar I, gde je prošlo 4x4, 16 odeljenja, otprilike sa jedno 300 đaka, pa
Marko, Ana i Đole to skupe u tri odeljenja ili napolje ili u sali, pa onda tri mreže, pa onda šest reketa, pa onda tri grupe, pa se takmiče, pa im se napravi odmah turnir u bilo čemu, u onim najmanji prvi razredi u nošenju lopte kao na tiganju, ovi stariji, boga mi, već prebacuju. Važno da se broje. Da, tačno, važno da se broje, se takmiče u nečemu i onda na kraju dodelimo neku medaljicu, ovo ono, tako da su deca oduševljena prezentacijom kao prezentacijom. Znači, oni hoće novo, hoće da nauče, hoće da se bave nečim i da se takmiče. E sad, treba doći i do roditelja i predstaviti mi kakve su vam povratne reakcije, jeste, mislim, ili ima nekog interesovanja i rezultata tih. S obzirom da smo u kraju Aleksandra prvi završili, da smo, još sutra imamo u Marko Oreškoviću dva odeljenja i sledeće nedelje idemo u Nadežda Petrović, a onda ćemo se prebaciti u Zemun Majke Jugovića Lazar Savatić. Za sada, aj sad da kažem, odziv je onako malo gruba reč, ali se javilo već 5-6 roditelja na telefone, dvoje dece je došlo na probu i ostaće najverovatnije jer im se sviđa. Ali je suština cele priče da to mora da se ponavlja. Ne možemo jednom godišnje da održimo prezentaciju i ostavimo tu decu onako nedorečeno. Nismo ih naučili, samo smo im pokazali. Da. Pokazali smo im reket, lopticu i mrežu i uzeli su po dva puta u ruku. Da. Mi ćemo pokušati da u ove škole koje sam naveo da odemo bar jednom još u svaka dva meseca da odemo po jedan čas da im održimo, da napravimo neki kontinuitet i da im približimo stvarno realnu sliku o tenisu, šta ih može očekivati ako se opredele. Da, da. Mislim da je to neko od rešenja ili viđenijih rešenja za u buduće, da se malo okrenemo, jer ipak je u stagnaciji, u opadanju tenis u Srbiji, mislim, tenis nije, nego broj dece koja se prijavljaju. Da, mada i u svetu je tako, da, sve više, ali pa da. Pa jeste, iz prostog gleda, da nešto raščistimo. Tenis je težak sport. Da. Znači, to je individualan sport. Dugotrajan proces. Pa da, znači, individualan sport u kome nemaš pomoći osim kad si na treningu. Sve ostalo radiš sam. Da. I sad to, znaš, mi smo ipak malo, kako bih rekao, socijalno društvo sa jačom tendencijom u grupe. I zato je košarka, fudbal, rukomet, ajde sad manje više, odbojka. Da, sad će da bude upisanih u odbojku ne znam koliko i hvala Bogu, da. I treba da bude. A ovde sad, da, što kažete, teško je, da. Ali ja, meni se čini da je to taj neki proces gde predstavite 300 dece, pa sad možda će njih dvoje doći, ali i to je nešto. Da. Pa da, ali ako ne predstaviš, neće ni tih dvoje doći. Da. Ali ako predstaviš 300 još u jednoj školi, pa 300 u trećoj, ili 150, pa 150, desetak, a nekih bude 15, pa to su tri grupe. Da, pa čuo sam i tako i u Subotici rade i u drugim tim centrima koji imaju bogatu tradiciju, da stalno promoviš. Da. A jeste, zato što mi smo se dosta oslanjali, znaš, sad na Noleta, Anu, Jelenu, Janka, ovo ono. I to je, i jeste, i radi posao. Super, kako bi, super je kao reklama za nas, s jedne strane, ali ako mi ne uzmemo da radimo nešto, da kažete mi postojimo, evo tu smo, dođite da vidite, može da bude tako i tako. Dobro, znam da ste i aktivni i da se odazivate uvek i na akcije Teniskog saveza Beograda i u tim promocijama i tako. Ovde imate i blizu više tržnih centara, pa pretpostavljam da i vama to znači. Bili smo u Merkatoru Novom, Zimus, na Ušću smo bili, tržni centar Ušće, jel? Da. Tamo smo bili. Sledeća akcija, sad ja ne znam gde je, verovatno će biti ponovo negde u novembru, ponovo u Merkatoru, jer će već biti hladno, tako da će biti u sportski centar. Da, u sportski centar. Svi će biti unutra, znaš, ovo ipak, ovo je bilo jedan dan kiša, bilo veta nešto, oluja, bilo u Delta City, bilo katastrofa, znači to je bilo, ali dobro, leto je, šta da radimo. Da. U svakom slučaju, da, podržavamo sve akcije, znači Teniskog saveza Srbije, Teniskog saveza Beograda, i mislim da je obaveza svih teniskih klubova da se maksimalno uključe, jer posledice će biti jako loše ako prepustimo stihiji taj marketing ili već propagandu. Da, i samo tenisa. Novaku i ne znam, da, Dušanu i da. Filipu, da. Jasno. Eto, hvala puno, pa nadam se da će biti i dobar odziv i eto, mi ćemo se potruditi da ljudi vide kakvi su uslovi ovde i kako se radi, pa svi koji su relativno blizu mogu da dođu i da probaju i da vide. Da se jave. Hvala i vama. Hvala.